čudotvorný čistač. To je to, sve je gotovo. Svaka čast! Čekajte malo, odmah se vraćam. Svaka vam čast, pomoćnici moji. Hvala. Tako sam umoran. Malo ću da dremljem. Hvala, zdravo. Hvala, deko. Snickers i ja idemo do mene. Je li tako, Snickers-e? Rado bih zalio još 3 leje s povrćem i to u zamenu za ovakve slatkiše. Ali nismo sato pomagali deki. On je star i potrebna mu je pomoć. Da, da. Ali ipak slatkiši su baš ukusni. Te bilo, Binkse. Zar ne vidiš da si me omeo dok radim? Binkse, zar ti nisam već 100 puta rekla da nije lepo bacati smeće okolo? Zašto si to opet uradio? Samo sam... Znaš, omoti su tako lepo izgledali dok lete. Izgleda da moje reči lete. U jedno uho ulete, a na drugo uho odmah izlete. Neće se ponoviti. Obećavam. Idi, pokupi svoj nered. Tako, pazi da pokupiš baš sve. Evo, pomoći ću ti. Zajedno ćemo to začas rešiti. O, hvala. Možda ćeš jednom napokon zapamtiti da je zagađivanje loše. Zagađivanje loše, sram vas bilo. Da, sram vas bilo. Šta? Zašto? Gledajte šta ste uradili. Smeće je svuda okolo. To nije smeće. To su papirni aviončići. Ja sam bacao smeće i sad se dvostruko stidim. Dvostruko? Da, zato što se stidim i za vas. Ali ovo nije smeće, ovo je avion. Ne mogu više. Idemo, Binkse. Oko tvoje kuće, ali sad su Oskar i Snickers napravili nered oko njihove. I ne žele da to očiste. Rekli smo im da to urade, ali oni odbijaju. Jeste li videli ovo društvo? Napokon sam završio moj izum. Šta je to? Čudesni usisivač na daljinsko upravljanje. A sada idemo do Oskarove kuće. Da, da vidimo šta će biti. Thank you.
Jesi li videla šta im je čudesni usisivač uradio? Naterao nas je da letimo. Žao nam je. Nećemo više zagađivati. Sljedeći put ćemo sve odmah očistiti, bez ikakve pomoći. Takve. To bi bilo lepo od vas. Bez brige. Binks, ja ćemo vam pomoći. Nešto sam propustio? Šta je ovo?